ova priča može da počne i klasično. Biznis Startup centar u Kragujevcu podržava mlade ljude u osnivanju njihovih malih i srednjih preduzeća. Edukuje. Podiže ekonomske standarde i šanse u regionu Šumadije u okviru globalnih poslovnih prilika. Ali priča o Kragujevačkom biznis startup centru je sve, samo ne ekonomska klasika. Biznis Startup centar u Kragujevcu je priča o Srbiji, njenoj prestonici, gradu na Lepenici. Teškim ekonomskim vremenima. Preduzetničkoj renesansi. Biznis Startup centar u Kragujevcu je priča o jednom čoveku sa vizijom. Pet žena u misiji. Mnogo mladih ljudi gladnih promjena, znanja. Mreži centara koji pišu nove stranice ekonomske kulture i preduzetništva na Balkanu, Sparku i Vladi Holandije, u čiji se projekat lako ulazi, ali se teško izlazi jer... Svi ovi mladi ljudi postaju nosioci ekonomskih promjena koje su iznad svake politike i stranputica običnog života. Biznis Startup centar u Kragujevcu je tim koji igra po svetskim standardima. Ako još niste zaigrali za pravi tim, a verujete da će vaše biznis ideje doprineti društvenom razvoju, ovo je vaša šansa. Mogućnosti stvaramo